visi konstantno nad glavom. Dobro jutro svima, moje ime je Branimir, dobrodošli u moj novi video. Za one koji su prvi put u mom YouTube kanalu, moje ime je Branimir. Kao što već vidite po naslovu videa, ono što ću danas radim je za vas možda malo čudno, za mene to nešto baš kao i nije. Danas i narednih 6 dana ću u potpunosti da se odreknem hrane. Znači, uopšte neću koristiti hranu, konzumirati hranu, nositi hranu. U potpunosti ću duhovno da se oslobodim. 7 dana ću apsolutno koristiti i unositi samo vodu, samo isključivo vodu. I vidjet ćemo kakav će rezultat i efekt sve ovo dati. Naravno, zato i snijem moje video kako bih sa vama podelio ovo iskustvo. Nego što krenem da pričam ovu temu, ono što je jako bitno jeste da se organizujete, odnosno da isplanirate svoj dan. Ja sad trenutno ne znam kad u koje vreme vi jedete, to je sve individualna stvar, ali odaberite da to vreme u kojem biste vi jeli radite nešto korisno, odnosno ispunite taj dan kako bi jednostavno skrenuli misli na hranu. Ja ne kažem da će meni biti lako, verovatno ću doživljavati nervne slomove, možda će me drugarica odvesti u bolnicu ili ti ludnicu. Ali vidjet ćemo šta će biti. Također, koliko treba se pije dnevno vode, najmanje je 1 litar. Ja pošto pijem vodu kao Kamila, znači 3-4 litra dnevno, verovatno ću piti 2. E sad, da li će to biti voda sa česme ili će biti neka expensive skupa voda? Šalim se. Mislim da bi trebalo da pijete samo vodu. Konačno sam došao i moram da vam kažem da je sada 6:30. Ja sam se, ja mislim, prvi put javio oko 10 sati. U svakom slučaju prešao sam oko 10 km. Ne osjećam se iscrpljeno, osjećam samo jako veliku glad. Dakle, jako sam gladan. Ali se trudim da svaki put kada osjetim glad popijem vode i tako malo olakšam sebi. I da, još jedan razlog zašto radim ovaj video. Svi koji me prate na Instagramu, naravno oni koji me ne prate mogu me zapratiti. Radim ovaj video zato što sam imao i dalje imam problem sa dermatitisom, seborejičnim dermatitisom. Tako da nadam se da ću sa ovim postom i sa ovim detoksom rešiti barem malo taj deo. Idem da pijem vodu i mi se vidimo sutra. Sutra je novi dan. I vidjet ćemo kako će moje telo reagovati, da li ću biti još gladniji i kako će sve proći. Vidimo se. Dobro jutro svima, ponovo ja na terasi sa čašom od vina. Znam da sam lud, mislim, zvučat će glupo, ali stvarno radi. Znači, ako vam se ne pije voda ili ne znate kako da pijete na neki lepši način vodu, a da to ne bude iz flaše ili iz obične čaše, sipate lepu čašu za vino i nekako mnogo bolji ukus. Tako da, da, zvuči glupo, ali stvarno radi. Ja svakako volim vodu, mislim da je pijem bukvalno iz one male posudice za pse, verovatno bih je popio zato što jako volim vodu. No, nebitno sad to, hoću da vam kažem da sam tek ustao, obavio sve ono što se svakog jutra radi, dakle te fiziološke potrebe. Ne osjećam glad, što je super. Danas ne vjerujem da ću izlaziti negdje jer će biti 40 stepeni, već se znojim, sada na terasi sam. Tako da jedino što ću možda tići do shopping centra jer paket koji sam trebao da preuzmem juče nije stigao, tako ću možda danas. Očekujem poruku svakog minuta. I to je bukvalno to, neću puno ni da dužim moje video, obavestit ću vas danas ako budem pao neku vrstu krize ili ako mi se bude tražilo nešto da jedem. Za sad se osjećam super. Osjećam da mi je fokus jako bolji kada razmišljam. I to je to. Vidjet ćemo kako će biti. Imamo još dobrih 5 dana. Dobro jutro svima. Treći dan je. Ja moram da vam ispričam što se meni izdešavalo. Ovo je... ja ne znam. Što se tiče jučerašnjeg dana, nisam ništa posebno radio, sem što sam bio u prodavnici, mislim, imao sam taj blažu dozu nervnog sloma i to je to. U suštini moram da ispričam ono što se zapravo sinoć desilo u toku sna mog i ne znam, meni je to jako čudno, zato što sam samim ovim videom donekle spoznao i svoju slabost, odnosno to koliko sam ja vezan emotivno za hranu.
Dakle, ja sam spavao i ja sam sanjao kako jedem makarone sa pastom. O Bože, makarone. Makarone sa tunjevinom. Ja stvarno ne znam, ja sam to sanjao jedno 3-4 puta, 3-4 puta sam se toliko razočarao i onda sam ustao, ono, kao, trgao se sna i kao dobro je, ono, nisam ništa pogrešio, još uvijek postim. Tako da, to je super. Provalio sam da se jako puno znojim. Sad ja ne znam da li to zbog toga što je napolju milijon stepeni ili zbog toga što prolazim stvarno neki proces čišćenja organizma, to ne znam, ali osjećam i vidim to pojačano znojenje. I ono što se još promenilo na meni jeste da, pored toga što mi naravno creva pevaju himnu Srbije i što bih mogao da pojedem verovatno pola Novog Sada ili ceo Novi Sad, osjećam neki jako čudan ukus u ustima, čak i kad pijem vodu osjećam kao da mi je nešto slatko u ustima, na jeziku su mi se pojavile bele, odnosno kao neki beli sloj, ja ne znam šta je to, to je vjerojatno proces čišćenja, nemam pojma, znam da neću umreti u toku ovog videa. Ja mislim da je to. Danas nemam neki ispunjen dan, ostaću kući i radit ću neke fotografije, nešto vezano za posao. I to je to. Vidimo se ili danas u toku dana ako mi se nešto desi, ako poželim da vam se javim i kažem vam nešto novo. A ako ne, onda se vidimo sutra. Evo ovako ljudi, da se mi razumemo, danas je četvrti dan i ja sam odustao od ovoga. Iz kog razloga? Postoji nekoliko razloga. Prvi razlog je zbog toga što sam ja, kome poznaje, veliki hipohondar. Drugi razlog je zato što kapiram da je trebalo da se pripremim i to jako dobro pre nego što uopšte se upustim u sve ovo. E sada, zašto hipohondar? Zato što sam se jutros probudio u 6 sati. Nisam spavao cijelu noć i probudio sam se toliko znojav da mi je znoj smrdela na neku, reći ću, plastiku. Da. Nakon toga, cijelo jutro do danas, sad je oko 3 sata, imam pojačanu, odnosno lupanje srca ili tahikardiju i jednostavno sam hteo da prekinem ovo. E sad, tahikardija može da se javi kada vaš organizam pokušava da se izbori sa padom arterijskog pritiska, što znači da pojačava svoj rad kako bi održao taj kao viši krvni pritisak, a opet s druge strane može da se desi da je to posljedica detoksikacije organizma. Tako da eto, to je to u suštini, izdržao sam 4 dana, odnosno ajde kao 3,5 dana, pošto sam malo pre popio smoothie od banane i jabuke, znači samo to, i to sam pio, trudio sam se da pijem što sporije. Naravno smatram da post na 24 sata nema uopšte nikakvog efekta, jer tek nakon 3. dana telo počinje da vam gasi apetit, odnosno ne osjećate više uopšte da vam se jede i onda krene taj proces jedenja samog sebe, ako mogu tako da kažem. U svakom slučaju, ja se nadam da vam se ovaj video svideo. Pišite mi vaše iskustva ako ste radili ovako nešto. I vidjet ću da budem malo aktivniji na YouTube kanalu, vidjet ću da vam spremam neke recepte, da vam spremam neke slatkiše, torte, jer nemate pojma koliko mi se jedu torte i koliko imam u glavi već recepata za torte. Tako da, nemojte zaboraviti da lajkujete ovaj video, da se subscribeujete na moj YouTube kanal, pritisnete onaj mali zvončić kako bi dobijali non-stop obaveštenja kada izbacim novi video. I to je to, mi se vidimo u nekom drugom vlogu, nekom drugom receptu, a do tada veliki pozdrav. Ćao!